kad se setim iz prošlosti dana, kad sam misli rojio i dane brojio, beše mladost rana. Upoznadoh jednu crnpurastu, crne puti, crne kose, a očima pa sve kradom gleda smo se, davno je to bilo, uze smo se. Usne nam se smeša, ona crnka, al za kratko beše. Svega mi je bilo dosta, sve mi crno od tog dana postalo. Ali to nije sve. Ima jedna druga. Uzek drugu i još bolje volje. Velim, bit će valjda bolje. Ona crna bila, u crnome svila. Ova smeđa pa do srca vređa. Joj, pa da znate šta dalje biva? Kad mi kaže ko te pita, nema više Gogi da se skita. A treća, treća plava kao letnja zora. Beše valjda još najgora, sve za inačini. Kao da je znala, ona mi je život zagorčala. A da čujete poentu. Dođoh jedno jutro, iz kafane još pre zore rane. Ova plava kući nije bila, otišla je mene, ostavila. Znam, znam, žene dobre, a ja ne valjam.